Zbog nepovoljne epidemiološke situacije ove godine dan bez automobila obeležen je u značajno manjem obimu. Održano je takmičenje na biciklističkom poligonu spretnosti za učenike osnovnih škola. Za decu predškolskog uzrasta predškolske ustanove Čika Jova Zmaj organizovana je radionica koju je vodio Nenad Milošević. Krećimo se održivo, ostanimo zdravi je slogan ovogodišnje nedelje mobilnosti. Cilj akcije jeste da se promovišu alternativni vidovi prevoza, odnosno da se na neki način utiče na smanjenje upotrebe putničkog automobila. Mogu da kažem, vrlo često i nepotrebna upotreba putničkog automobila s obzirom na veličinu grada i na rastojanja koja sva mogu da se pređu ili peške ili korišćenjem bicikla ili nekog od savremenih prevoznih sredstava kao što su skuteri, trotineti i tome slično. Pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović istakla je da je važno decu od malena učiti zdravim stilovima života. Svim učesnicima su dodeljene nagrade. Danas je dan bez automobila i promovisanje drugih načina funkcionisanja tog dana kad nema automobila i naravno ono što je najbolje da se počinje sa edukacijom najmlađih, ali naravno podizanje svesti važi i za nas starije. Ali naravno je bitno da dečica budu tu prisutna. Danas su deca ovde iz svih osnovnih škola, određeni broj dece koji se takmiči i nakon završetka takmičenja dobit će adekvatne nagrade. Prvo mesto ko bude najbolji u ovoj veštini vožnje biciklom će dobiti naravno biciklu, a ono što je dobro što će svi učesnici dobiti adekvatne poklone koje su vezane za biciklizam. Evropska nedelja mobilnosti obeležava se uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i stalne konferencije gradova i opština.